ljudi bili kažnjavani u kaburu. I to, i to čuju, a ne čuju to ljudi, tu kaznu. I to je došlo je i pojašnjenje za to. Zašto? Kaže poslanik u hadisu, kaže da kada ne bi prestali da se ukopavate međusobno jedni druge nakon smrti, kaže, dali bi da čujete ono što je u kaburu. Čuli bi. A, međutim, kada bi čovjek čuo što se dešava u kaburu, niko nikoga ukupao ne bi. Neka babe, tete, ne znam, nene, preparirane ovdje. Ne bi ga, jer bojali bi se, ali tako kad čuju što se dešava u kaburu. Ne bi čovjek nikoga ukopao. I zato spominje Ibn Kajim u svome dijelu Ruh. 158. strani spominje, kaže, neki su učenjaci govorili da kada stoku zadesi megal. A megal je kad stoka jede pa čupa travu i zajedno sa travom iščupa i komad zemlje i sve to jede tako. I onda, jel tako, probavni sistem ima problema. I dođe, jel tako, do problema da ovaj da može krava i, jel tako, umrijeti, crknut. Pa je odvedu, kaže, do kaburova Ehlul Kitaba, do kaburova Munafika, od Ismailija, Keramita, Nusairija i njima sličnima. I kaže, kravu sve prođe. Samo je provedu pored kabura i sve potaman. Jer čuje životinja šta se dešava. Pa ono što je zadesilo, kod nje tako biva sitno. To je tako šejhul Islam Ibn Kajim spomenuo, rahimehullahu ta'ala.